Predsednik države Aleksandar Vučić raspisaće republičke izbore 5. marta, pišu novosti. Izbori bi trebalo da budu održani 26. aprila, što znači da će kampanja trajati 49 dana plus 48 sati predizborne tišine. Zajedno sa parlamentarnim biće održani izbori za sastav lokalnih parlamenata u većini opština i gradova, sa izuzetkom 14 lokalnih samouprava koje su zbog vanrednih izbora ispale iz ritma. Ove izbore raspisaće predsednica Skupštine Maja Gojković. Datum izbora utanačen je nakon treće runde pregovora o izbornim uslovima pod pokroviteljstvom i uz posredovanje predstavnika Evropskog parlamenta, gde je dogovoreno da će izbori biti održani u jednom od najkasnijih mogućih termina i pod uslovom da vlast odustane od namere da izbore raspiše već u martu. Dogovor o terminu za glasanje, kao i o nizu mera koje bi trebalo da doprinesu boljim izbornim uslovima, od pooštravanja i preciziranja pravila o sprečavanju funkcionerske kampanje do izbora novih članova REM-a, ipak nisu doveli do jedinstvenog stava opozicije. Savez za Srbiju ostaje pri stavu da će bojkotovati izbore, jer tvrde da su promene kozmetičke i neiskrene. S druge strane, u pokretu slobodnih građana Sergeja Trifunovića kažu da je napravljen veliki napredak i otvaraju mogućnost da ipak izađu pred birače u aprilu. I lider nove stranke Zoran Živković rekao je da je ono što je dogovoreno u tri runde pregovora mala, ali značajna pobeda. On je u ponedljak ocenio da borba za izborne uslove nije da se ide sa nekoliko stotina ljudi i kuca na vrata ili da se ide ispred RTS-a. Na izbore će, kako stvari trenutno stoje, izaći i DSS, SPAS, LDP, LSV, SMS i RSS. Poslanici Skupštine Srbije uvrstili su u ponedeljak na dnevni red predlog odluke o imenovanju članova Nadzornog odbora parlamenta i to po hitnom postupku. Zadatak Nadzornog odbora biće, između ostalog, da prati predizborne aktivnosti i ukazuje na eventualne nepravilnosti u postupanju političkih stranaka, kandidata i drugih učesnika na izborima, kontroliše postupanje medija povodom obezbeđivanja ravnopravnih uslova za predstavljanje kandidata i izbornih lista.